Obično smo, vi i ja kad razgovaramo, govorili ono što je dobro za pšenicu, u jednom trenutku nije dobro za kukuruz. Evo sad ću vas pitam za kukuruz, kakva je situacija. Ovo, pretpostavljam, toplo je dobro za pšenicu, je li tako? Da. A za kukuruz, ovo suvo vreme sad? Pa za kukuruz ovo suvo vreme može da zaustavi trenutno razvoj. On je na granici, naročito na lakšim zemljištima, da već počne pad prinosa, jer on u fazi intenzivnog porasta kukuruzu takođe treba znači padavine. A imali smo preterane padavine, sada ovaj već... Ova poplava kako uticala? Ma, poplava nije bila nešto značajno za kukuruz i tako. Nisu bile kod nas i neke izraženije poplave, samo onako u razorima, mikrodepresijama na njivama i tako. Ali kukuruzov u svakom slučaju već sada... Kako ide kukuruz? Pa dobro je za sada, ali već se bori sa vrućinom. To je od slučaja do slučaja. Mi imamo jako razuđenost i razne tipove zemljišta. To ne možemo da kažemo generalno. Vidjet ćemo. Na vašem polju tamo i u odnose na druge. Da, solidno je. Solidno, ne možemo. Kod vas kako je tamo? Dobro je za sada, ali već se osjeća deficit padavina. Mladi kažu top. Koje sorte su top? U ovom trenutku? Pa, grupa 400 i 500, Falgoc, grupa 400 i 500, tako da. One su već i krajem juva, već tu izbacuju, ne krajem juna, one već krajem juna nekad izbace metlicu. On do sada i kasnije u nekom fazama, kad je bilo hladnije vreme, ali o tom potom trebamo da pričamo o kukuruzu kasnije. Ipak je prerano. Gde je ovaj kukuruz koji sada poljoprivrednici u odnosu na vaš, oni negde zakinu malo da uštede, obilazili ste njihov kukuruz, kako napreduje? Pa dobro napreduje, kažem, imat ćemo vremena da pričamo o tome. Jer baš je... Nije zahvalno sada donositi prerano neke zaključke. Šta mu treba sad raditi, ništa, čekati kišu? Pa ne, on je u fazi kada je završeno sve i zaštite od korova, sklopio je redove. Tako da nemamo šta u kukuruz da radimo. To se sad tako proizvodi. Na koliko je zasejano? Oko 12,5 hiljada hektara u Pirotskom okrugu. To je negde naš... Znači uvek je broj 1 po površini kukuruz, a broj 2 uglavnom pšenica. I broj 3 je... Tim što je pšenica ranije sejana Srbija sa Vojvodinom prema nekih 800 hiljada do 900, čak i do milion hektara. Sada je to na 470 hiljada hektara, koliko ja zvanično sam pratio neke podatke. Dok se kukuruz seje neko nas na nekih milijon i po hektara u Srbiji sa Vojvodinom. U Srbiji je broj 1? Da. Kukuruz? Kukuruz, da. I dalje? I dalje. Čudo ga Vojvodina nije preteklo. Pa, Vojvodina ima velike površine, velike komplekse, najveće prenose, sa najkvalitetnim tipom zemljišta, a inače i Srbija... Bez Vojvodine se je kukuruz. Uvek zaboravim da vas pitam, pomenuli ste zemljište, ali sad u suprotnom smislu. Kad se seje kukuruz, šta je dobro na tom mestu posle toga da se seje? Ja nemam pojma, nikad nisam bacio zrno da sejem, ali pitam onako, kao čisti diletant. Iza kukuruza kod nas je zastupljeno u velikom postotku slučaja, čak i 80% dvopolja, znači kukuruz smenjuje pšenica ili pšenica kukuruz. I dosta je i dalje zastupljena toga monokultura kukuruz iza kukuruza, ali nije povoljno, mi to često dajemo preporuku poljoprivrednicima da ne rade monokulturu sa kukuruzom zbog pojave kukuruzne zlatice koja se pojavila kod nas za vreme rata tu negde oko 99. 2000. godine i široko je sada rasprostranjeno na području cele Srbije sa Vojvodinom i može da nanese znatne štete kukuruzu, naročito u sušnim godinama. Da se prenamnoži kukuruz iza kukuruza, znači obavezno pad prinosa i tako dalje. Inače je moglo da otpreda se sve bez pojave te nove štetočine zlatice, moglo je da se kukuruz iza kukuruza desetak godina pa i više. Moj prijatelj se žalio na mraz kad je u pitanju vinograd i voć.
Kako se odrazilo na ove kulture? Odrazilo se dosta, ali nije celo područje stradalo. Znači, imamo mi jedan deo koji je oštrije, proleće uvek bude, a to je ovaj deo pored Klisure, ovde pored Nišave, i gde se provlačuju prema selima tu ovaj Barije, Barječi, tu taj deo prema Vojenegovac uz autoput Držinu, gde je oštrije uvek klima, a imamo ovde desno u kružnom toku malo blažu klimu na neki način u ovom brežuljkastom delu. Tako da ne može generalno, da nije svuda oštećeno bilo ni voće ni vinogradi, samo je ovde bilo tako. Koliko sam ja pratio, znači, te pojave kasnih prolećnih mrazeva. Generalno da skupimo jednu, drugu, treću kulturu. Kako ova godina? Po prosječna godina, po svemu s tim što je bilo padavina jako puno u prolećnom delu, ali sada već taj raspored u daljem periodu kada je najbitnije za pojedine biljne vrste, ne vidim najavu ozbiljnih padavina, makar na ovom području, a vidjet ćemo dalje. Fabrika pod vedrenom, navijamo da bude sunčano za pšenicu i ječam, tražimo kišu za kukuruz. Da, to je uvijek.